Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo od cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i mančmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne! Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jo, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolade će učiniti ih još okusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Hej, zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? Neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi u stima. Poželi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Jao, isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode u stima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno, ali uspjeću. Vidjet ćeš. Mija, podcrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru u stima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. Mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Ako jedeš što pre, smrad će nestati. To je najgora stvar koju sam ikad vidjela. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam.
Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne i još jednom ne, već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo po klopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne diraj moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliću ga čokoladom i probat ću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao desert. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unaprijed. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. Baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde već završavaj. Sad čekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostala je samo lepinjica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendviča. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Gotovo. Drago mi je što si završila. Sad mogu probati svoju tortu, ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći. Tako će biti zgodnije da je umačam u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sjećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasco u fontanu. A vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kapi je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moram mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć. Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo je još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I mala sam i još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti u farbi. Pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. To su prave
igračke, super! Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam. Mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko. Smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro, što ću moći bar malo da jedem. To je to. Završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipseva. Deni, pogledaj 100. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kija mi se. Dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima 100. Blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim wafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, i jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste vidjeli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivine da se popnem na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora, morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smešan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Jao, Deni ima samo jedno, to je smešno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smešno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično.
Mia, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da nadumam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mia. Bravo, bilo je super. Sad Mia. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolja sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mia, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. Sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gdje ideš? Stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? Moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Kako malo? U redu, to je ipak bolje nego ništa. Poješću barem to. Izgleda da je neko jako ogladnio. Hej, pazi, pogodila si me pravo u čelo. I uradit ću to ponovo ako mi budeš smetala. Smislila sam nešto. Pogledajte. Plašim se, skloni ovu testeru. Opustite se, treba mi da isečem Twix. Pazi, mrvela te na sve strane. To je to, skoro sam završila. Ostalo je uraditi posljednji rez. Sad će mi biti mnogo zgodnije da jedem čokoladu. Uprljala si nas, pogledaj. Jao, izvinite, slučajno nisam htjela. Pogledajte šta sam napravila. Čini se da je čokolade postalo više. Bilo je samo 2 komada, a sad ih je 10. Super! Ne želim da Twix nestaje. To je neizbežno, ali sve ima svoje prednosti. Sad ja mogu početi da jedem. Omota mi ne treba više, moram ih skloniti. Dobro ti ide. Hvala, sad mogu pojesti sve odjednom i ništa me neće sprečiti. Jao, kako je ukusno. Dobro je što imam još mnogo čokolade. Znam. Ali šta će ti flašica za bebe? Joj, moja glava. Zašto stalno bacate nešto u mene? Izvini, samo sam htjela da napravim čokoladno mleko. Izgleda da je uspjelo. Sigurna sam da će sada Twix biti još ukusniji. O da, odlična kombinacija. Voljela bih da probam. Drugi put. Ja sam na redu i već znam šta ću da uradim sa toliko čokolade. Za početak ću oduvati sve omote. Wow, kako si to uradila? Super. A sad ću početi izgradnju tvrđave. Za ovo će mi trebati lopatica i slatki cement, to jest Nutella. Bože, kako dobro miriše. Sigurna sam da će ovaj krem odlično dopuniti Twix. Pogledajte kako dobro drži moje slatke cigle zajedno. Ostalo je samo malo. Posljednji korak na vrhu. Super, kakvu visoku kulu si napravila. Moramo je probati.
Zašto se moja kula ljulja? Šta tu radite? Sad će pasti. Prestanite odmah, kažem vam. O ne. Ups, trebali smo da je poslušamo. Sad ću ja vas naučiti pameti. Izvini, nismo mogli da odolimo. Dobro, što sam stavila kacigu i nisam povređena. Oho, gumene oči. Ne bih pričala o svojoj porciji u množini. Imam samo jedno oko. Neko je opet dobio najmanju porciju. Prestani da mi se smeješ. Što ti je, samo sam se šalila, nije trebalo da mi to guraš u lice. Nema veze, sad ću ti se osvetiti, da vidimo da li će ti se svidjeti takva šala. Mislim da ovo izgleda jezivo. Hej, pomozi mi! Što se desilo? Da li je to tvoje oko? Kakva noćna mora? Ne mogu to da gledam. Jel si se uplašila? To se dešava. Zašto ste bacili oko u mene? Ups, izgleda da je moj prank izmakao kontroli. U pomoć, zagrsnula sam se. Vreme je za doručak. Obožavam ove čokoladne kuglice. Mamice, ovo je oko. Dobro je što je to bila samo šala. Jako sam se uplašila. Usput, oči su baš ukusne. Sigurno će vam se svidjeti. Šteta što mi ništa više nije ostalo. Znači, sad je red na mene. Nadam se da će se i meni dopasti. O da, ukusno je. Obožavam žele. Hej, gdje to vučeš ruke? Ovo je moja porcija. Svi 100 čiji su moji. Kako su mekani i slatki. Super, baš kao što volim. Hoćeš nas častiti? Imaš baš mnogo. Daj nam barem po jedno oko, molimo te. Žao mi je, ali više nemam ništa. Prekasno je. Jao, sećam se baš čudno. Jao, šta je to? Mamice, šta mi se dešava sa licem? Izgleda da je neko prejeo. Samo jedan čips? Pogledaj ovo. Da li ste nekad vidjeli 100 pakovanja čipsa? Vidim da neko nije imao sreće. Tako je, ne mogu čak ni da uzmem taj čips. Šta hoće da uradi? Treba mi lupa. Uz njenu pomoć ću konačno moći da jedem. Juhu, uspela sam da uzmem čips. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo koliko god je to moguće. To je to. Kako brzo? To je čak i bolje. Sad sam ja. Glupi poklopac. Nikako ga ne mogu skinuti. Hajde, otvaraj se. Izgleda da će neko ostati gladan. Ne pristajem na to. Otvorit ću ovo pakovanje. Vidite, uspela sam. Zašto si je bacila? Da vam pokažem šta umem. Super, to zaslužuje poštovanje. Naravno, ja sam majstor u jedenju čipsa. Joj, moja glava. Sve mi pliva pred očima. Verovatno treba još malo da vežba. U redu, nekad se malo oporavi, a ja ću pojesti svoj čips. Ti i ja smo najbolje prijateljice, sećaš se? Podeli se sa mnom. Mislila sam na čips, a ne na pakovanje. Izvini, ne čujem šta kažeš. Mislim da nisam na vreme. Kako je ukusno, ne mogu da se zaustavim. Pazi, za malo me opet nisi pogodila. Gotovo? Ne mogu više ovo da trpim. Joj, kako boli. Imala sam sreće. Ne žuri sa zaključcima. Tako joj treba, zaslužila je to. Brokoli? Jel se šalite? A ja imam neko seme umjesto kupusa. Šta da radim sa njim? U redu, samo ću ga pojesti i to je to. Fuj, ne mogu da prožvačem. Šta to radiš? Mislim da ga treba posaditi u zemlju. Prestani da bacaš to u nas, dosta. Moram iskopati dublju rupu, inače biljka neće porasti. Ali zbog tebe smo u zemlji. I moje zrno sad također. Da li zaista misliš da će nešto porasti od toga? Uskoro ćemo saznati to, a sad jedi brokoli. Fuj,
Miriše odvratno. Mrzim povrće. Uopšte nije ukusno. Dobro je što sam barem dobila najmanju porciju. Moram odmah popiti kolu. Tako ću se osjećati bolje. O, daj mi to. Moram zaliti svoju biljku. Treba joj vlaga. Jel pomoglo? Da, nešto raste. Ne mogu da verujem. Super. Brže probaj. Prijetno. Ja, znala sam da će se ovako sve završiti. Bolje da ništa nisam uzgajala. Ne volim brokoli. Čak mi i gledati ovo gadno. Sva si se uprljala u zemlji, fuj. Ali uspela sam, sad ti. Znam kako to sve da pojedem. Gledajte, tamo je ptica. Stvarno ste poverovali, budale? Baš ste naivne. Reći ću im da sam sve pojela, a ovo sve će da bacim što dalje. Mislila si da me prevariš? Pa nećeš. Sve ću uhvatiti i vratiti. Skoro sam završila. Ostalo je još jedno pače da pojedem i to je to. A ko će jesti sve ostalo? Sačuvala sam ovo posebno za tebe. Nema na čemu. Moj plan je propao, prokletstvo. Ne pričaj, jedi to. Skittles, super. Nisu svi dobili velike porcije? Upravo si, ja imam samo jednu bombonicu. Gubitnica? Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje, znam šta da radim. Šta će ti telefon? Sad ćete sami sve vidjeti. Samo ću malo povećati svoju bombonu. Oho, nisam znala da je to moguće. I dalje imam samo jednu bombonu, ali vidi kolika je. Super. Jao, i ja bih rado pojela takvu bombonu. Svaka čast. Da, sad ste vi na redu, hajde. Imam i ja dobar plan. Hvatat ću bombone u stima. Ha, promašaj. Ne brini. Ne brinem. Smislila sam nešto mnogo bolje. Prestani odmah, to su moje bombone. Sama ću ih pojesti. Od koje boje da počnem? Ima ih baš puno. Od ove? Ili možda od ove? Da, znam šta da radim. Šta je to? Nemam pojma šta je izmislila. Ovo je lutrija koja će mi pomoći da odlučim. Unutra je naranđasta bombona, šta to znači? Samo jedno. Sad znam šta da izaberem. Trebaju mi naranđaste bombone. Kakve su? Jel ukusne? Veoma. Sad mi uopšte nije važno u kojem redosledu da ih jedem. Mogu li ja da odigram u tvoju lutriju? Pogledajte šta je ovdje. Jao, izvukla si srećnu lopticu. Odavno sam htjela da dobijem tako veliku bombonu i konačno sam moj san ostvario. To je super. Vidite, unutra je gomila bombona. Hajde da ih podelimo. To je sjajna ideja, hajde. Hvala puno.